Obeležavamo 85 godina rada Tigra, to je jedan ogroman period gde su bukvalno generacije i generacije ovde stasavale sa Tigrom i uz Tigar i u fabričkim krugovima i svako ima neko kome je neko radio u Tigru, ako on direktno nije vezan za Tigar, tako da je nekako i sa ovim ogromnim brojem radnika, 1250 ih imamo, Tigar postao nekako i nastao kao porodična firma. Pravo tako. I svi tako i shvatamo. Imali smo jednu dobru akciju pre dve godine kad smo za nove radnike u proizvodnji primili decu naših radnika. Videli smo tu da oni mnogo brže savladaju. Ta briga je jako bitna. Oni su vaspitavani na takav način. Vaspitavani su na takav način. I mnogo su brže savladali sve što treba. I mnogo odgovornije rade posao nego neka deca koja nisu upoznata sa principima rada i funkcionisanja Tigra. I duša mora da se zna, znamo mi kad se kaže Tigrovac, da je to ipak radnik kome se ustane i koji se poštuje i s obzirom na težinu posla i sve ono što radi. Reci mi što se zarada tiče, ranije bilo kašnjenja, sada je ipak sve to drugačije. Apsolutno, nemamo nikakvo kašnjenje u isplati zarada, evo napokon. Pričali smo s radnicima kad su bila mala kašnjenja, uveravao sam ih da ćemo doći u neki red vrlo brzo, što smo i učinili. Evo, napokon mogu da kažem da sam srećan i da smo u stanju da isplaćujemo zarade bukvalno u dan.